Reč ima narodni poslanik Zoran Živković po amandmanu. Tačno po amandmanu. Nebulozan znači maglovit, nejasan i neodređen. Prema tome, to nije nikakva ružna reč. Posebno, kaže, nebulozan, nejasan, neodređen i tiče se ideja i izlaganja. Tako da ja nisam malo pre rekao ništa što bi moglo da naruši dignitet ovog parlamenta i preporučujem malo čitanje ozbiljnih knjiga. Hvala vam.